mogućnosti ovde da uđe kulicima u kupatilo, da uđe u svoju sobu, što je stvarno poražavajuće. Da ide u školu. Da ide u školu. Evo, može snimiti ovaj prilaz, mislim, s ove strane, stvarno strašno da, da on čovek izađe iz kuće. I gospođa Biljana je pokušavala fino, da, ovaj, jednostavno što kaže, žena ima ponos. Tražila je pomoć od organizacija koje treba da pruže tu pomoć, od udruženja osoba s invaliditetom do Crvenog krsta. Što kaže gospodin Nebojša, svi su dolazili, snimili priču, a niko ništa konkretno nije uradio. I stvarno je poražavajući podatak da mnogo udruženja u Srbiji stvarno vode korumpirani ljudi. I mora jednostavno da se promeni taj sistem finansiranja tih udruženja i jednostavno da, da udruženje koje napravi dobar projekat, da taj projekat prođe. I isto je žalosno što, na primjer, ja isto kao predsednik mog udruženja Fenix, pravo da vam kažem, digao sam ruke od pisanja projekata jer sam čuo da morate imati dobru vezu da bi projekat prošao. Evo, ja već godinama se zalažem za projekat da se napravi sportsko-rekreativni centar za osobe s invaliditetom, znači sa svim prilazima, za bazene, za terene za košarku, fudbal, rukomet, odbojku. Zašto u Srbiji, na primjer, ne bi postojala kuglana za osobe s invaliditetom? Ili bilo šta što je vezano za sportsko dešavanje? Uđeš. Pre tri dana, Danas sam ispred kuće jednog mladog momka. Osjećam i radost i tugu. Osjećam radost što je pored mene još jedan čovjek koji je sticam okolnosti sasvim slučajno. Gledajući klip koji smo izbacili iz očajanja, pomogu ovom mladom čovjeku, čiju rukicu držim, da danas to dete dobije kolica. Moja tuga se sastavlja u tome što sam ujedno ispred, prvi put ispred njegove kuće. Kuće koja se nalazi na klizištu. Ne mogu da verujem da ovaj dečkić mora da svoj život boravi u ovoj kući koja može svakoga časta da se sruši. Posebno me tuga obuhvata oko srca razmišljajući kao čovjek koji je ostao bez obe noge, koji voli ovu zemlju, koji je dao mnogo u ime ove zemlje, da je moguće da postoje, ovakve stvari. Grad Kragujevac, koji ima toliko udruženja, koji ima toliko rukovodioca udruženja, kruže priče da se svašta radi, da stiču novac, da imaju, ostvaraju svoje lično bogatstvo. Nek pogledaju ovo dete, nek pogledaju ovu kuću i neka vide koji greh čine. To isto čini i ljudi koji rade u socijalnom. To isto čini i ljudi koji su odgovorni za živote ove dece. Nek pogledaju, neka vide. A neka vide i čoveka koji je došao iz Beograda. Branko Jokić, koji je samo pogledao klip, izrazio želju. Obratio se organizaciji Viktorija. Ja ne znam tačno, Branko, ti će se zahvaliti toj ženi koja je učinila jedno takvo humano delo. Zahvalit će se ispred ovoga deteta. Zar je moguće
da smo morali pomoć da dobijemo tako daleko, a grad je tu ispod nas. Ne mogu da ne osetim danas i tugu, upravo iz tih razloga. Ne mogu da verujem da sam uopšte ovo doživio. Jer ovo dete ima puno pravo da postane građanin ove zemlje. On je inteligentan, pametan. Niko nema pravo da mu oduzme na život. Prava na život. Ako mu ga je Bog malo otežao i ako mu je Bog dao ovu sudbinu, zar mi možemo da gledamo ovo što se oko nas dešava? Idemo prema nekoj Evropi, prema nekoj civilizaciji. Ovo je daleko od civilizacije. Još jedno rekao da su po meni sami invalidi krivi za ovo što se dešava. Da njihova pasivnost i njihovo ćutanje i nemo posmatranje šta se radi sa njihovim životima je rezultiralo ovakvom situacijom, je sa svestan da masa invalida u ovoj zemlji ne živi kako treba, da samo mali procenat na ime njihovih života ostvaraju prihode i svoje materijalnu dobit. I dok god se oni ne probude, dok ne uvide da su punopravni građani, da imaju prava na život, oni će živjeti tako kako žive. Ti imaš neki osjećaj danas? Pa imam. Kakav? Pa, dobar, lep. I od danas mislim da će mi život... Život mi se od danas promenio. U kojem smislu ti se promenio život? Pa, od sad pa nadalje. Ako mi možda, nadam se da će mi biti bolje. Kaže mi, Stefane, jesi ti verovao da ćeš onoga momenta kad smo pravili onaj klip jednoga dana doći do ovih kulisa? Jesam, verovao sam. Drago mi što si verovao. Kaže mi sad još jedno, jesi malo razočaran nekim stvarima? Pa, jesam i nisam. Ajde, reći mi, s čime si razočaran? Pa, razočaran sam što je ova kuća iza mene, iza nas, pod klizištem, što si rekao malo pre ili posle, da svaku časa kuća može da padne. Hvalio bi se još jednom udruženju Feniks i Branko i Natali Kozijak. Moja kuća je pod klizištem, ja bih voleo da imam jednu normalnu kuću ili da imam stan. Mi molimo 5 godina Vladu da nam napravi Vlade kuće, da nam napravi kuću. Za njega to nije ništa. Da mi napravi i kuću i stan, za njega to ne bi bilo ništa. Molio bi predsjednika Borisa Stadića i mog predsjednika da mi kupi jednu montažnu kuću i jedan stan. Kako je mogao za jednu kuću da kupi proteze koja košta 40-50 hiljada, toliko košta jedna montažna kuća. Ja sam Stefan Vujak. Mi zajedno živimo kao porodica u ovoj kući. Koliko bi mogli da pomognemo jednim drugima, problem slušamo zakon o zapošljavanjima osoba sa hendikepima svaki dan, a nigde nema tih rezultata u gradu, u Kragujevcu ili negde dalje. Tako ako bi se ikako moglo pomoći ovoj porodici, ili Stefanu, ili sebi, bilo bi dobro da se počne primenjuje taj zakon za osobe za hendikepom, da se zapošljavaju u firmama iz razloga, pošto pružam sam posao, pružam veliku perspektivu jednoj osobi, a i pomoć samoj porodici. Tako da, u principu, osobe sa hendikepom nemaju tu mogućnost da se zapošljavaju, sem medijske kampanje koje se primenjuje, da zakon sa da se zakon usvojen i da se primenjuju neke kaznene odredbe ko ne zaposli osobu sa hendikepom, mada to je mnogo nejasno ko kontroliše državu, ako kad se raspiše
javni poziv za zapošljavanje, ako onaj ne prihvati osobu za hendikom, ko kažnjava tog poslodavca koji već izričito stoji u zakonu da mora platiti penal ako ne zaposli osobu za hendikom koja ima prednost u odnosu na osobe koje nisu osobe za hendikom. Problem kod osoba za zapošljavanje osoba sa hendikom, barem kod mene, jeste taj problem što kao akademski građanin koji je završio fakultet ne može da nađe posao ni u svojoj struci, ni približno svom fakultetu i obrazovanju. Čak i ako se završi fakultet i budete osoba sa hendikomom, jako malo ima i gde se može zaposliti osobe sa hendikomom koje već i rade i koje su u nekom uspele da se zaposle iako imaju ni srednju ili fakultet završen. Problem je u tome, mene barem, to je najveći problem, pored ostalih koji već imamo. Iako nemam potrebe za personalnim asistentom ili posebnim uslovima rada, ne mogu da nađem posao. Takođe sam ja nezaposlen, završen srednju školu ekonomsku. Nezaposleno sam lice, trenutno sam i ja na birovu. Šefa sam upoznao pre godinu i po dve. Iskreno mogu vam reći da je to jedno super dete i malo me po neki put posjeća na mene. Po svom ponašanju ili ovako. Ali danas što sam vidio, znači nadlost, ovo što sam vidio ovde, jeste da on ide u školu i da ima divnu majku i divnog ujka, ali u suštini ovaj prilaz ovde i sve ovo, u odnosu na mene što sam ja išao, ja sam barem imao prilagođeno sve, bilo bi realno i da barem, ovaj, pošto je on, tek u nekom uzrastu gde tek raste, trebalo bi da mu se prilagodi barem neka bolji nastavak života i školovanja. Ne pijem. Pazi, stvarno pod kakva vlaga je. A od kad se vlaga pojavila, je li odavno ili? Od početka je vlaga. Čak smo krečili, renovirali i proširili se na prostoriju, ali eto, vlaga nikako da se sanira, čak smo struju komplet sve odradili, ali prosto nikako da se ta vlaga povuče. Strašno. Ma i ovino je u ortoteksu gore. Zove se sada ortoteks. Kako vam funkcioniš ova škola kompjutera? A uvek gume ti treba. U redu, mislim da možda jedan ili dva računara nisu u funkciji, ne rade, ali tu je buks servis računara koji nam održava sve računare. Ali deca su ono uglavnom zainteresovana za internet, za Facebook, za ostale informacije koje može internet da im pruži, tako da igrice.